Dobar večer, dobrodošli u Gradske priče. Prethodnih dana smo dobili najavu. U Niš sutra dolazi ministar Tomislav Momirović. Obići će radove na izgradnji autoputa Niš-Pločnik-Merdare, petlja 1, Merošina 1 i obići će aerodromsku zgradu. Imali smo prilike da vidimo u prethodnim mesecima kada je bio položen kamen temeljac i mnogo se radilo i pričalo o tome, o proširenju aerodromske zgrade u Nišu. Reče moj večerašnji gost pred početak emisije, ova sada ima, ako sam zapamtila dobro, 2000 kvadrata, sljedeće će imati 7000 kvadrata. Kako će to izgledati u praksi, a i kako bi trebalo da izgleda novo lice grada Niša negde u budućnosti sa ljudima koji su upravo bave izgradnjom, planiranjem. Miroljub Stanković, vede načelnika uprave za građevinarstvo grada Niša. Dobro večer, dobro nam došli. Dobro večer. Ja sam krenula od ministra koji će između ostalog sutra da obiđe aerodromsku zgradu. Da, ja samo da dodam po 500 metara kvadratnih, 2500 postojeća zgrada, a 7500 nova zgrada. Kada sam ja čuo da je u pitanju dogradnja postojeće zgrade, moj komentar kao eto nekog iz struke je ne može dogradnja da bude trostruko veća od osnovne zgrade. Znači mi ćemo kao rezultat dobiti impresivnu novu aerodromsku zgradu. To je suština. Trostruko veću od ove sadašnje, koje će imati, ako se ne varam, 4 paralelna leta sa 4 paralelna višenamenska prostora za čekanje putnika, za prihvat i tako dalje. Sada smo svedoci mi koji povremeno putujemo, trudimo se zadnje godine da mnogo više putujemo, da sada kad su dva leta u istom vremenu, dolazi do zakušenja u onoj postojećoj zgradi, onaj hol je naravno nije projektovan za više od jednog leta. Sada ćemo imati 4 paralelna sa pratećim prostorima, free shopovima, holovima, čekaonicama, tranzitima i tako dalje. Znači, potpuno nova zgrada, arhitektura postojeća će biti prilagođena na toj zgradi. Vi ste rekli pre nekoliko meseci, rekao bih pre jedno dva meseca, ja sam eto imao čast da prisustvujem potpisivanju ugovora, znači, sad više se ne sećam, naš Nišlija Mihajlo Zdravković, ministar Toma Momirović, gradonačelnica Dragana Sotirovski, još puno važnih ljudi je bilo, a zatim sam eto imao čast da budem prisutan polaganju kamenja temeljca. Zgrada je od postojeće zgrade u nastavku prema Nišu. Znači, nije dogradnja i nadgradnja, nego je potpuno nova zgrada koja dodiruje postojeću zgradu i arhitekturom je uklapa. Znači, jednostavno nešto što je naš aerodrom zaslužio, jer je ovu frekvenciju koju sada imamo i uskoro ćemo imati još veću, prevazilazi prosto nemogućnosti postojeće zgrade koje, ako se ne varam, iz sredine 80. godina prošlog veka. Jer su urbanistički uklapa u taj plan, čitav taj prostor, šta kažete vi i vaša... Da, to je impresivna zgrada koja će dominirati. A inače, proširenje tih kapaciteta i tih... Ona je u nastavku, znači mi gledajte, mi sad kad gledamo onaj kargo deo, pa prilazni deo, kako prilazimo zgradi, ona je i dođemo, znači mi kada prilazimo aerodromu, pređemo onu železničku prugu, naravno, pa idemo ulevo, pa onaj parking, pa kargo ili neki prateći prostor i pa onda dolazimo do glavne zgrade. E, ova nova zgrada je u nastavku toga prema Nišu. I još samo da ne zaboravim nešto što sada nije bilo aktuelno, ali je zadnjih par godina jako puno rađeno na tome, to je novi toranj na aerodromu, potpuno novi toranj sa pratećim sadržajima koji predstavljaju rezervnu, da tako kažem, poziciju, lokaciju SMATSE iz Beograda i Direktorata civilnog vazduhoplovstva. Znači, po propisima u jednoj zemlji, kao što je recimo Republika Srbija, nije dovoljno samo na jednom mestu imati centralnu kontrolu vazduha, vazdušnog prostora, koja se sada trenutno odvija iz Beograda, iz firme koja je bila državna, sad je u nekom specifičnom statusu, koja se zove SMATSA, to je skraćenica nečega, u kojoj imao sam čast da budem u toj impresivnoj firmi. Oni imaju obavezu da imaju rezervnu lokaciju za ne znam kakve slučajeve, to je propis međunarodni, i ta alternativna lokacija će biti u zoni
tornja, znači toranj će biti ne nešto visoko i tanko, nego jedna struktura koja u sebi sadrži jako puno tih tehničkih blokova i personalnih za kontrolu vazdušnog neba kada bi eventualno Beograd nešto bio privremeno tako van funkcije, onda bi Niš postao druga centralna i jedina centralna tačka u Srbiji i na to treba da budemo ponosni. Ma da povremeno nalazi... i sada služi kada je magla u Beogradu, da, ali sada će biti nevjerovatno. Da, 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 ali ovo bi bio tehnički opremljen kao beogradski. Ja sam skoro bio privatno, da tako kažem, u Beogradu. Oni su, ta SMATSA je podigla impresivni toranj nekoliko puta, ali par puta veći od onog postojećeg. I on je u funkciji, malo je udaljen od zgrade, zato što ima takvu neku visinu i dominira aerodromskim kompleksom Nikola Tesla u Beogradu. Znači, kažete da će sve da bude onako kako kažu građevinci, urbanisti, sve po propisima. Pa dobro, taj plan se u par navrata radi u Zavodu za urbanizam, a pre dve godine, ako se ne varam, je opet Zavod uz pomoć projektanata koje je angažovala SMATSA, uradio urbanički projekat za toranj. Projekat je usvojen, nešto smo ga sada zadnjih godinu dana korigovali zbog nekih imovinskih odnosa, da tako kažem, a da je sve to aerodromsko i tako dalje, ali ili eventualno udaljenje od piste, nekoliko metara je bilo nešto sporno, pa je to korigovano i to je u republičkim planovima da se zaista uradi u bliskom narednom periodu. Kada već pričamo o uređenju, ja bih voljela da sad malo na početku popričamo o nekim temama koje su aktuelne ovih dana, pre svega to uređenje tvrđave, pričanje o izmeštanju pijace, onda onaj deo parking gde su teniski tereni, taj deo je sada, ako se ne varam, u vlasništvu Niš ekspresa, pa se koristi samo za autobuse, ali vi ćete mi ispraviti. Da, ja ću ispraviti. Pošto je Niš centar grada, u ovom trenutku je vrlo aktuelna priča o tvrđavi, vi nam kažete šta? Kada će tvrđava i kakav će oblik da dobije, odnosno ima svoj oblik, nego tu svoju namenu, kakvi su planovi urbanista? Da, da, mogu samo da jednu greškicu ispravim, da ako zaboravim, nije fair prema. Znači, nije vlasništvo Niš ekspresa ništa oko tvrđave, vlasništvo teniskog kluba je. Dobro, a autobuska stanica? Ne, čekajte. Od koje tačke ćemo da počnemo? Hoćete od ovog? Ne, možemo celu tvrđavu da gledamo. Pa, da li je nešto negde u privatnom vlasništvu? Gledajte ovako, tvrđava je, znači, nepokretno kulturno dobro, to je nesporno i mi pre svega posmatramo tvrđavu iznutra, ali to nije stručno ispravno. Nepokretno kulturno dobro je zaštićeno i njegova sama sadržina i njegova neposredna okolina. Tako je u našim zakonima. Svaka zgrada ili kompleks ili bilo šta, čak i prirodno dobro, ne može da egzistira samo za sebe, nego predstavlja deo nekog ambijenta, prirodnog ili stvorenog. Tako da i naša tvrđava, ono što je u zadnjih nekoliko meseci izuzetno aktuelno, je da spoljni, ugroženi deo tvrđave značajno unapredimo, poboljšamo, ulepšamo, jer je tvrđava do sada nije bila ugrožena iznutra. Ona je iznutra korektna, jedna lepa parkovska površina sa nekoliko zaštićenih spomenika i tako dalje, koji su na jedan odgovarajući način tretirani. Unutar tvrđave mi nemamo, da tako kažem, neke ružne sadržaje. Ima predloga da se i na drugi način sredi unutrašnjost, ali hajde samo da se malo vratimo na spoljni deo tvrđave. To je ono što je zadnjih meseci bilo interesantno i što je izazvalo pažnju javnosti. Znači, mi smo obrnuto imali, do sada smo štitili tvrđavu i brinuli o unutrašnjosti. E sada po prvi put neko daje akcenat na spoljnom izgledu tvrđave. Taj akcenat je naročito postao interesantan od trenutka kad smo završili centralni gradski trg, kad smo onim mostom širokim 15 metara otvorili pogled na tvrđavu, kada smo i onim jelkama otvorili pogled na tvrđavu, kad smo fontanom i pešačkom, drastično većom pešačkom površinom parternom u zoni mosta, je li tako, nekako napravili veću koncentraciju posetioca na bivšem parkingu koji je sada fontana. Znači, tu svi smo svedoci da kad god se nešto dešava, tu postoji koncentracija ljudi i tako dalje i automatski je tvrđava više u očima posmatrača i posetioca. E, i onda se ukazalo, onda su se prepoznali glavni problemi. A koji su sada sledeći potez? Glavni problemi je, od kojih su dva već, tako reći, rešena,
je da je tvrđava sa svoje južne strane prema Nišavi bila okružena neprimerenim sadržajima. Prvi problem koji je jako pozitivno rešen i on estetski nije završen, odnosno projekat nije realizovan, ali je najteži deo posla urađen je što je sklonjena ona pijaca koja je bila više buvlja, ali zvala se Cvetna pijaca, koja je zaklanjala ulazak u tvrđavu iz pravca Beogradske kapije, koja je potpuno sakrila, da tako kažem, bedeme koji su na 50-ak metara od glavnog ulaza u tvrđavu. To je aktivnostima gradskog rukovodstva i javnog komunalnog preduzeća Tržnica i stručnjaka, naravno, ostalih, sad nekoliko firmi je tu i gradskih institucija učestvovalo, ali je to sada otvoreno i odjednom smo mi postali svesni šta mi tu imamo s te strane, imamo impresivnu Beogradsku kapiju, imamo tvrđu i tako da je. Kad kažem još nije završeno, u ovoj godini se očekuje uređenje partera. Kad kažem uređenje, ne treba uopšte očekivati bilo kakvu izgradnju, treba očekivati parterne površine, travnate, zelene, vodene i tako dalje. Znači, to je nešto što će dovesti da dobijemo praktično nastavak našeg centralnog trga sa one strane Nišave, nastavak onog prostora kod Banovine ispred univerziteta, da praktično sve to postane jedinstveni, pešački, uređeni, lep kompleks. Do kog dela? Evo, gledamo kadrove pre nego što su skinute te tezge, kako je to izgledalo tada, to je ta praktično, kako smo rekli... To je samo da kažem nešto... Buvlja pijaca, šta ćemo sa zelenom pijacom? Da kažem samo nešto, kako je nastao taj prostor. Negde, ako se ne varam, početkom 90. godina, sećamo se tadašnje inflacije i tako dalje, tadašnje borbe za svako radno mesto koje je u prostoru dovela do toga da se izgrade neki prostori... Ovo je kapija koja treba da se otvori, je li tako? Ona je sada otvorena pogledu. Pogledu, da. Znači, samo malo treba urediti... A to parterno uređenje će biti ispred, je li vas dobro razumijem? To je taj deo. Da, jeste. To će biti jednostavno pešačka zona sa zelenilom i tako dalje. Znači... A šta ćemo sa pijacom zelenom? 90. godina su napravljen, to nečija ideja bila da bude cvetna pijaca, ona je prerasla u buvlju pijacu. I na našu sreću, tadašnji firma koja sada više ne postoji, ja znam, ali ne treba pominjati imena firmi, je dobila pravo da tu sazida montažne objekte na 20 godina. I ona je to pravo iskoristila sa malim odstupanjem što nisu bili montažni nego zidani objekti. Sećam se sada kad je krenula ekipa da skida objekte, bili su zidani. Da, videli smo sada da je to beton i blokovi. I na našu sreću je to neko tada ko je pravio te ugovore, on je mislio da je 20 godina dug period, on nikad neće proći i na svu sreću stavio je da te dozvole važe samo 20 godina i ništa više. To nam omogućava da nemamo praktično materijalnih obaveza prema tim objektima kojima tu nije mesto, koji zaštitari kažu i gradsko rukovodstvo smatra da im tu nije mesto. Deo je uklonjen. A šta ćemo sada sa zelenom pijacom, da krenemo na tu stranu? Zelena pijaca je malo ambiciozni zahvat, pre svega ona je deo niške tradicije. Bila je, kad kažemo zelena pijaca i kad kažemo autobuska stanica, glavna i prigradska, a grad pokušava da to jedinstveno osmisli tako što bi pre svega poštovao mišljenje i naroda i stručnjaka, i stručnjaka u oblasti komercijale, da tako kažem, da pijaca i autobuska stanica obično predstavljaju dve celine koje se međusobno dopunjuju zbog frekvencije ljudi iz autobuske stanice. Pijace upravo tu idu gde frekvencije ljudi i mi kao neka struka tako upravo smo na tragu tome da tražimo novu lokaciju za dve te funkcije da i na toj novoj lokaciji budu zajedno. Ono što je sada trenutno aktuelno, to je zona bulevara 12. februari Heroja sa Košara. Tamo postoje neizgrađeni prostori, delimično u vlasništvu grada, delimično nisu. Ima tamo i privrednih kolektiva koji su nekako neaktivni, evo da upotrebim tu reč. Znači, u toj zoni, ukoliko se pronađe, lokacija da u paru idu autobuska i zelena pijaca. Dobro, razumem vas da su zajedno, a da li moraju i da se sele zajedno na istu lokaciju? Nekorisno je da budu blizu.
Jer, znači, zelena pijaca traži ljude, autobuska stanica upravo privlači ljude i frekvenciju, tako da to, da ne pričam sada o našim okolnim selima gde ljudi donose neke skromne količine proizvoda preko prigradske pijace. Pretpostavljam samo da je tu potrebno da, niste mi odgovorili, ali čini mi se da je gradonačelnica jednom rekla da je, ne samo ona, nego i svi gradonačelnici pre nje, autobuska stanica je u vlasništvu privatnom, je li tako? Niš Ekspres je u privatnom. I ona, ja se sjećam da je ona privremena, ne privatna. I ona je privremena. Privremeno privatna. Dobro. Znate šta, evo ja ću biti precizan, ono što znam ja ću reći da znam, a ono što ne znam. Znači, ne znam čije je vlasništvo autobuska stanica, ali sigurno znam da je privremeno karaktera. Vlasnika Niš Ekspres. Niš Ekspres je vlasnik. Pa dobro, vi ako tako kažete, ja vam verujem. Pitam. Ali ja nisam iz te oblasti, zato bi se uzdržao da nešto ne pogrešim. Ali ono što je, da se to preseli sve, kako je plan, šta ćemo sa tvrđavom? Čekajte samo polako, vidite šta sam ja sad počeo da pričam. Zašto mi gledamo taj bulevar sa Hilandara sa Košara i 12. februara? Zato što nekako smo navikli da pijace i autobuske budu u tom severo-zapadnom delu grada. Dalje, ako pogledamo da ćemo mi, bulevar Heroja sa Košara je zajedno sa bulevarom Svetog Pantelejmona, sadašnjeg doskorašnjeg Somborskog bulevara i tako dalje, on se nalazi na tom kružnom prstenu oko grada, znači gde upravo očekujemo tranzitni saobraćaj i tako dalje. Dalje, u tom pravcu nam se nalazi Komrenska petlja, što nije zanemarljivo, da autobus sa Komrenske petlje uđe u Niš, dođe na autobusku stanicu i vrati se, da ne pravi probleme u Nišu, tranzitom i tako dalje. Dalje, taj bulevar Heroja sa Košara, nastavak Somborskog bulevara Pantelejmona, on omogućava da se brzo ide prema Zaječaru i prema Pirotu i tako dalje i tako dalje. Dalje, preko puta te lokacije u zoni Duvanske se nalazi ono što nedostaje gradu Nišu, a to je blizina železničkog i autobuskog saobraćaja, a preko puta je železnička stanica Crveni krst, koja bi u nekom sistemu bila primila železničke putnike, je li tako, prigradskog ili uopšte saobraćaja. Ta železnička stanica po planovima ostaje kada se bude izmestila pruga. Da, pruga se izmešta samo u pravcu Južnog bulevara, odnosno od sadašnje triangle prema elektronskoj industriji. A taj pravac iz pravca Beograda je nesporan, on ostaje kao trajno rešenje. E sada, kada bi u toj zoni imali autobusku stanicu novu i postojeću železničku stanicu Crveni krst sa jednom novom funkcijom i dodat ću još nešto, na 15 minuta pešice ili prečicom, 10 do 15 minuta, ili na 2-3 minuta kolima se nalazi Niški aerodrom. Znate, to je nešto, znači mi bi tu u tom delu grada imali u neposrednoj blizini tri moguće vrste prevoza na distancama koje su pešice savladiva. Tako da, to je nešto na čemu se radi. Ali pre nego što samo odemo na reklame, samo da vas vratim na tvrđavu, šta nam ostaje sada na tom potezu? Mi smo sada prokomentarisali zapadni deo. Od ulaza pa zapadni. Istočni deo je, ja moram da kažem, iako u javnosti je bilo polemika, ja naravno kao stručnjak i deo rukovodstva koje je radilo na tome, smatram da je ovo što je buvljak izmešten iz zone teniskih terena, jako korisno za grad, da tu to nešto što nije primereno jednom gradu koji ima ambicije u oblasti turizma, da je to sad rešeno. Znači, to je zemljište teniskog kluba. U teniskom klubu je došlo do nekih promjena koje nisu moje nadležnosti. Je li to privremeno ili je... Ne, ja sam primetio da novo rukovodstvo sarađuje sa gradskim rukovodstvom i da zajednički istražuju kako bi u toj zoni teniskog kluba neke stvari trebalo poboljšati. Jedna od tih stvari je naravno da ne bude buvljak i druga stvar je zajedno sa zaštitarima, Zavodom zaštitu spomenika, da se kapija koja je tamo zazidana, autentična, istorijska kapija, neposredno uz teniske terene prema glavnom ulazu, da se u nekoj doglednoj budućnosti otvori za pešački komunikaciju. I moram samo da kažem da je kasnih 80. godina uređenjem pojasa Nišave tu planiran pešački most koji iz pravca hotela My Place, odnosno onog velikog partera i tako dalje, pešački se poveže u osovini te kapije autentične
klasične tvrđavske kapije. Ona se i vidi kad se šetamo kroz tvrđavu gore. Jeste, tu su i stepenište levo i desno. U koritu Nišave je ostavljena za sve to. Zna se tačna lokacija. Da, Pešački most. Mi bi time dobili još jedan veoma važan ulazak, pešački ulazak u tvrđavu. Postoji projekat? Planovi postoje, već 30 godina svi urbanički planovi sadrže tu komponentu i moram da ukažem još jedan pešački most u pravcu Dobričke ulice, to je ona ulica neposredno iza Banovine i tu je uređenjem korita Nišave koje je radila firma iz Skoplja, tadašnja Jugoslavija naravno, ali to su, znači, Makedonci su to uradili na Vardaru, a kod nas su malo, Vardar samo mnogo lepše su ga uradili. Ista je ekipa projektantska, Rafael Lčevski, ako se ne varam, projektant je bio, i oni su jako lepo sredili našu Nišavu, koja liči na Vardar, ali je mnogo lepša. Oni su isto tu ostavili prostor za pešački most u pravcu Dobričke ulice. Znači, nešto što nama nedostaje, a to su relativno... Jeste dostupni pešački mostovi. Kako ste mi rekli, šta postoji? Pa planovi postoje, a projekat će se uraditi. Pa dobro, projekat kad se reši, onda se uradi projekat. To je lagani pešački most, znači nije to ništa. Ali time bi bočno otvorili tvrđavu. Ja evo moram samo da kažem zašto ovo što pričamo. Jel to znači samo da stanemo tu jer su gledalci malo čas videli i taj potez o kojem pričamo koji je u vlasništvu teniskog terena? Pa to je nekako su, oni su tako kažem uknjiženi, ne bi dalje komentarisali, nije to moja struka, ali glavno... Ali u ovom trenutku su tamo parkirani autobusi Niš Ekspresa. Evo, mi smo radili priču... Pa to je privremeno, ne znam, to nije, to nisam u toku baš, ali... Ne, ne, to nije sigurno vlasništvo Niš Ekspresa, to je teniski klub koji sarađuje sa gradom, koji želi da svoj prostor okolo uredi po uslovima gradskim, uslovima zaštite i tako dalje. Je li to odgovor na moje pitanje šta će biti sa tvrđavom za nekih 5 godina? Pa, da će biti u centru pažnje, da. I lepo sređeno bez tih koji zaklanjaju bedeme, pogleda. Jeste. Pa evo, već imamo, već na dve strane imamo drastično rasterećenje i ulepšanje, znači umjesto dve zvanične i nezvanične buvlje pijace, mi imamo vidljive bedeme i to je... Što delo je daleko kulturnije nego kad se prostre donji veš koji se prodaje po ceni od 5 dinara. Idemo samo kratko na reklame, vraćamo se u studio i nastavljamo priču sa našim gostom. Evo nas ponovo u gradskim pričama. Miroljub Stanković, vede načelnika uprave za građevinarstvo grada Niša, naš i vaš gost. Pričamo o tvrđavi, nekako je tvrđava nam se stavila u fokus tokom ovog prvog dela razgovora. Ne bi bilo loše da završimo priču. Stali smo kod autopijace, dakle, rekli smo, išli smo, kako ste rekli, na zapadnu stranu. Jeste, to smo već ispričali, da. Ovde smo stigli kod teniskih terena i to smo rekli. Autopijaca, oni poligoni za... Da, one severo-istok. Severo-istok. Ovako da vam kažem, zašto je tvrđava u centru pažnje? Pa zato što je retko koji grad ima u samom centru tako očuvanu tvrđavu. Ja sam skoro bio pre neki mesec ili tako, je dolazila jedna ruska delegacija, turska delegacija, ne znam zašto sam tako pogrešio, turska delegacija u oblasti kulture, da li su iz ambasade ili ne, mogu bi da se setim, ali nebitno je sada. I kad je ekipa izašla iz gradske kuće 7. jula 2, ko ne znam, i videla pogled na potpuno čuvanu tvrđavu. Znači, nastala je priča da li još neki grad, recimo na Balkanu, u svom centru, u najstrožem centru, uređenom centru, ima tako impresivno očuvanu tvrđavu. Znači, da li ona impresivna, recimo da i jeste, po svom volumenu, pa i estetici, rekao bih, onaj ulazni platon je u svim amblemima grada Niša i nekako i dizajnerski, bez obzira što je prošlo... I prepoznatljiva je kapija tvrđavska. Toliko vekova, znači tri veka je tačno prošlo od tada. Ali on je i dalje ovako markantna tačka koju oni koji forsiraju imidž, vizualni imidž grada Niša nekako nezabilno stavljaju. Ovo je plan, je li tako, ovo što gledamo? Ovo je projekat koji je radio Zavod za urbanizam, ja vam predstavljam Zavod za urbanizam, koleginica arhitekta
Jelena Đorđević, koji upravo tretira, evo to je, ako se ne varam, ulazak u Beogradsku kapiju, evo to, ove stepenici i to. Zelenilo koje vidite je u maksimalnoj meri sačuvano postojeće zelenilo, parterne površine su u onoj proporciji u kojoj su i sada, zelene površine... To je ovaj deo gde je sklonjena pijaca. Ne, sad ovo je gledano prema ambasadoru. Prema ambasadoru, da. Da, ovo je sve na mestu gde je sklonjena takozvana cvetna pijaca. Da, jeste. Znači, nego maksimalna zaštita postojećeg drveća, dopuna tog postojećeg i ne samo što je taj prostor sagledan kao trg, već on je inkorporiran u prostor koji se nalazi ispred Banovine i na Keju. Mi tu imamo i ona dva spomenika koje su posvećena 99. godini, jel tako, na jednom malom prostoru su dva spomenika, eto tako je to istorijska činjenica. Oba poštujemo, kod oba se polažu venci 24. marta i to predstavlja sada jedinstveni prostor, znači Beogradska kapija, prostor ispred Banovine i prostor do Nišavskog keja, koji prirodno preko širokog mosta prelazi na, kako da kažem, južnu stranu Nišave i povezuje se sa glavnim gradskim trgom. Tako da je to onda jedna zaokružena prostorna celina koja ima samo lepe sadržaje. Kakav je plan? Kada će Niš, kada će taj deo da izgleda ovako? 5 godina? 10? Ne. Ja mislim da je u gradskim programima da se ove godine radi na uređenju partera. Pa jeste, to je dostupno. Mi smo onaj veći deo i malo nezgodniji koji izazvao razne komentare, ali sada su komentari, na kraju kad je sve to završeno i uklonjeno ono što je bilo, sada su komentari, koliko sam ja shvatio, izuzetno pozitivni. Svi kažu da je to jedna sasvim nova dimenzija ulaska u tvrđavu i ja kažem, ja nisam zadužen za realizaciju, to rade neke druge institucije, pre svega KLER, Direkcija, Zavod za urbanizam. Ja sam zadužen za onaj deo sada na ovom mestu, za izdavanje dozvola, za papirni deo, uslova, dozvola i tako dalje, upotrebnih građevinskih. Ali upoznan sam da je namera gradskog rukovodstva da se već ove godine prilično uradi u ovom delu o kome pričamo. Treba imati u vidu nešto. A šta ćemo s onim drugim delom? Ja sam vas prekinula na trenutak. Samo jednu rečenicu da kažem. Gledajte, mi imamo dva maksimalna opterećenja ulaska u tvrđavu u dva trenutka u godini. Jedan trenutak je Nišvil, oba su u avgustu. Jedan trenutak je Nišvil i jedan trenutak su filmski susret. Ima puno drugih manifestacija, ima nekih parcijalnih koncerta, jednodnevnika i tako dalje, ali ovo su dve višednevne manifestacije koje privlače neverovatan broj ne samo korisnika koji učestvuju na Nišvilu i na filmskim susretima, nego tada tvrđava živi, čak možete da koristite tvrđavu kad je Nišvil, da uopšte ne idete na Nišvil. A da uživate u Nišvilu. A da uživate u tvrđavi za vreme Nišvila, a da uopšte ne uđete u prostor Nišvila. Ima onih besplatnih stejževa i tako da. Isto to se dešava i na filmskim susretima. I nama je onda ta sadašnja ulazna kapija veoma veliki problem i usko grlo. Znači, kroz tu kapiju mora da prođe i glumci, i gradsko državno rukovodstvo, i cela publika, i tehničko osoblje i tako dalje. Hoće li Beogradska kapija biti otvorena do filmskih i do Nišvila? Ne, pa jeste, to je stvar organizacije, ali upravo ona će služiti da duplira prolazni kapacitet prilikom ulaska u tvrđavu. Da ne pričam za Nišvil, da je ona bliže zoni Nišvila, Beogradska kapija. Znači, to će se neko drugi baviti tim, turistička organizacija Niša i tako dalje, NKC. Znači, nije u mojoj nadležnosti, ali sam siguran da će praktično usko grlo sada biti drastično rasterećeno kada imamo dve kapije za ulazak umjesto jedne koju sada imamo. Već nam stižu, kolege mi prenose i pitanje gledalaca međublokovsko uređenje Somborskog bulevara. Hajde samo da završimo priču o drugom delu, kako ste rekli. Ostala je jedna veoma važna tačka na kojoj gradsko rukovodstvo takođe radi kroz sastanke sa Automoto društvom koje tamo ima poligon koji je, opet ne bih mogao da kažem, privremeni ili trajni, ali saobraćeni poligon, autopijaca u okviru koje je bio neka vrsta buvlje pijace, u okviru koje se nalaze placevi
za prodaju polovnih vozila i tako dalje. Sve to je sada tamo. Grad Niš ima... Da pitam u čijem je vlasništvo, Elena? Pa ja, vidite da ja izbjegam, ja znam nešto o tome, ali nije to moja matična oblast i, pazite, to je veoma... Ali pitanje vlasništva... Veoma sporno, pazite, mi smo imali decenijama veoma veliki problem sa tri institucije koji su bile vlasnici okolnog prostora kod tvrđave i plus su bili upisani unutar tvrđave, imali udeo, kako se to kaže u stručnom smislu. Ta tri subjekta su bili teniski klub, automoto pijaca i konjički klub koji je tamo iza prema gradskom polju. Ja sada ne bih pričao o nečemu što poznajem, ali nisam kompetentan sagovornik i ne bih, to je veoma osetljiva oblast, šta je čije, čak mislim da ima i sudskih sporova. I zato ne bih rekao, ja samo hoću da kažem da opredeljenje grada, da sve to raščisti okolo. Opredeljenje grada je kako? Eto. A evo na koji način? Na jedan način gde će tim subjektima dozvoliti da nastave dalje da funkcionišu, ali ne na lokaciji, elitnoj lokaciji kao što je tvrđava, turistički elitnoj, nego na jednoj potpuno novoj lokaciji koja predstavlja inovaciju koja je u tom delu grada predstavlja budućnost razvoja. Taj deo grada je u zoni naselja 9. maj, u zoni Kapedonske petlje i onog kružnog toka koji, pošto tamo imamo dva kružna toka, jedan ogroman kod Kapedoma, on je zaista najveći, mislim da je on veći od Heroja sa Košara, ili mi se čini da je ogroman, a drugi je onaj kada pođemo prema Beogradu, prema Kapedonskoj petlje, niđemo na jedan kružni tok, pa ljudi kažu šta će kružni tok kad ima samo dve ulazne i izlazne ulice. Tu će biti četiri markantna pravca, jedan će biti uz Nišavu, izaći na Ivana Milutinovića, na Medoševački most. To je takozvani, nekad smo ga zvali mi urbanisti, zapadni bulevar, koji bi snabdeo prostor koji postoji ispod metroa, ispod u zoni mašinske industrije i tako dalje, u zoni koja je sada saobraćajno nepovezana i nalazi se između pruge koji ide Niš prema Skoplju, i reke Nišove. Znači imamo ogroman, ravan, odličan prostor, jako blizu centru, ali saobraćajno nepovezan. Tu će biti zapadni bulevar koji će nekada 3 km dugačak, koji će povezati Kapedomsku petlju i taj kružni tok koji je napravljen sa Medoševačkim mostom u zoni Ivana Milutinovića. To je saobraćajnica koja je potrebna gradu. To je potrebna gradu. Sad kad će to biti, ona nije trenutno neophodna, ali urbanisti su je sačuvali kao prostor. Ali ništa širi se više. E sad, zašto to pričam? Taj kružni tok kod Kapedonske petlje, taj bliži, u njegovoj blizini između njega i naselja 9. maj, ili ono što se nekada zvalo Novo selo, ne može Novo selo jer nije selo, nego je urbana sredina. Naselja 9. maj. Tu se nekada nalazilo korito reke Nišove koja je meandrirala i koja je nekada, možda pre 50-ak ili koliko već godina, regulisana i uvedena u današnje korito. Kao ovo što pričam je pozitivna stvar, kao zaostalo nešto iz prethodnog perioda, a jako pozitivno. To korito Nišave je ostalo u vlasništvu Srbijavoda. I ono se ne koristi, znači tamo nema Nišave, nego je prazno. Ali imovinski sve u vlasništvu Republike Srbije, grad Niš na čelu sa gradonačnicom, već ima ozbiljne kontakte da se taj prostor koji ima površinu 6 hektara privede nekoj drugoj nameni, reći ću sada kojoj nameni, on je saobraćajno izuzetno povezan, on je u neposrednoj blizini Kapedonske petlje, što je veoma važno za tranzitni saobraćaj, a Kvantaška pijaca, sada pričamo o Kvantaškoj pijaci, koja tu treba da bude centralna tačka, upravo traži tranzit, upravo traži blizinu autoputa, blizinu grada, postoji sa istočne strane, blizinu autoputa sa zapadne strane, dva bulevara, onaj bulevarskog profila, onaj koji iz pravca Kapedomske kružnog toka vodi na tu stranu, to je bulevar sa četiri trake, i onaj kratak bulevar koji vodi prema naplatnoj rampi i kružni tok na koji bi se to povezalo. U tom smislu je pokrenuta izrada izmena plana generalne regulacije gradske opštine Palilula, treća faza, taj, kad kažem pokrenuta, završena je. Ne pokrenuta, pokrenuta kaže neka budućnost. Ne, to je završeno, to je pred usvajanjem. Znači, u kome, osim nekih svakodnevnih problema građana oko regulacije i tako dalje, izlaska na javne površine i tako dalje, što predstavlja
sitne promene u odnosu na postojeći plan iz 2016. koji se pokazao da je dobar, nije menjan 6 godina, znači da je dobar. E, ova, znači, osim tih sitnih promena, krupna promena je u toj zoni formiranje kvantaške pijace, autopijace, ove iz tvrđave, to je veza sa tvrđavom. Tu bi bila preseljena autopijaca sa sadašnje lokacije kod tvrđave, između tvrđave i kasarne Knjaz Mihajlo. Uz tu autopijacu bi verovatno došla i možda buvlja pijaca kao prateći sadržaj. Tu bi možda došlo i karting ili neki slični poligon za vožnju, što je uobičajeno kao dopuna tih sadržaja. Tu bi došlo možda i do nekih ugostiteljskih sadržaja, što prati lokaciju koja ima veliku koncentraciju ljudi, i mi bi praktično na tom prostoru koji je imovinski jedinstven, znači kada bi se to rešilo, a radi se na tome, upravo se očekuje usvajanje tog plana da bi mogli da apliciramo prema Republici sa tim programima, da oni vide da mi imamo, kao grad imamo koncepciju, mi bi onda na tom prostoru, na jednom koncentrisanom prostoru imali nekoliko sadržaja, što bi značilo da bi ti sadržaji bili rentabilni. Jer ne možete vi jednu stvar kad prebacite, nije to to. Kad imate 3-4 funkcije na jednom prostoru, one se međusobno dopunjuju i nisu konkurencije. Zemljište je dobro, nije močvarno? Pa dobro, to je tehničko pitanje. To je bilo staro korito Nišave, to se niveliše i ne, to nije nikakav problem. Dobro. Hajde samo onda da odgovorim na ovo pitanje. Uređenje, međublokovsko uređenje Somborskog bulevara? Da, ja sam, ja lično naravno da ne radim na tome, niti ja više radim na tim planerskim stvarima. Ono što mi je poznato... A šta kaže vaše iskustvo generalno? Ne, ja ću kada dođe vreme potpisati vjerojatno neki dokument, neku dozvolu ili tako dalje, to nije sporno. Ali ja nešto drugo hoću da kažem, ne šta je moje iskustvo, šta je moje mišljenje, nego šta sam ja informisan da je u zadnje vreme veoma aktualno, to je da je ekipa oko gradskog urbaniste i građevinskog arhitektonskog fakulteta radila, da li je to konkurs studentski, rekao bi da je konkurs, koji je kao centralnu temu imao upravo uređenje u zoni Somborskog bulevara, odnosno bivši Somborskog bulevara. Pa to je bilo pre par nedelja ili ne znam koliko. Znači, to je zaista vredno pažnje. I to je jedna stvar, i druga stvar je da smo svedoci da je pre jedno godinu dana bila jedna organizovana akcija na jedan pravi način, primereni, ne politički, nego građanski način, gde su se građani iz one Studeničke ulice i Somborskog bulevara organizovali na jedan civilni način, ukazali na neke svoje želje da njihovo naselje dobije neke sadržaje kao što su parkovi, pešačke zone, obdanište i tako dalje. Uspeli su u komunikaciji sa gradskim rukovodstvom da izvrše korekcije u odnosu na neke namere nekih investitora, da naprave neke rokade i da tu u najgušći izgrađenom delu Somborskog bulevara stvore park gde će ustanovi prateće sadržaje. Tako da je to komentar za Somborski bulevar, da je eto, tu ima nekih značajnih aktivnosti. Da i građanska inicijativa može da urodi plodom, je li to? Da. Da. Dobro. Hajmo onda kratko na reklamu. Imamo još jedan blok reklama, pa da nastavimo priču. Pred početak emisije rekli ste mi da Palilula ima četvrtu fazu istok. Šta to znači u praksi? Jugoistok. Reći ćemo. Posle reklama, EPP. Mi smo nastavili razgovor u studiju dok su išle reklame. Miroljub Stanković, VD načelnika Uprave za građevinarstvo. Ja stadoh malo čas kod ove četvrte faze. Jugoistok Palilula, da. Ali ima puno stvari. Dakle, i kad god nam dođete u goste, pitamo vas i za legalizaciju. Puno se pričalo o tom e-katastru. Skupljali smo podatke. Mi kao medije zajedno sa vama apelovali na ljude da se prijave, da se što pre privede, kako biste vi to rekli, zemljište privede nameni. E pa ovako. Ajmo prvo Palilulu, pa onda polako da pređemo na ovaj drugi. Gledajte ovako, sada nam predstoji sednica Skupštine grada, na kojoj su, a prethodno je već pre dve nedelje, pre ovih praznika, održana sednica Skupštine opštine Palilula, na kojoj je opština Palilula pozitivno dala prethodno mišljenje o tri plana. Jedan je plan detaljne regulacije
nasilja Donje Vlase, jedno seosko nasilje, ali mi intenzivno radimo i na urbanom i na ruralnom području. Ovo je jedan, eto, nije interesantan plan, nije imao nikakve probleme, ali eto, Donje Vlase kao neko nasilje koje je 10 km od Niša zaslužuje urbani tretman i da motivišemo ljude da i tu žive i da putuju 10 km do Niša, da se ne sele svi u Nišu. A drugi plan o kome smo pričali malo pre, o treća faza Palilule, zbog kvanteške pijace i tako dalje. Znači, tom planu takođe sve najbolje, jer je razvojni plan, eto, za razliku od ostalih koji imaju u centru pažnje neko stanovanje i tako dalje, ovo ima niz gradskih funkcija koje su veoma važne. Govorio sam o ovom što smo već pričali. I na kraju da se zadržim na ovom koji ima tako malo precizan stručan naziv, četvrta faza jugoistok, Palilula jugoistok. Pre svega da kažem da je to 22. plan u nizu će biti, kada bude usvojen uskoro, 22. poslednji plan koji će biti usvojen na teritoriji grada Niša. Naime, posle generalnog... Za koji period? Pazite, posle generalnog urbanističkog plana koji je usvojen 14. juna 2011. godine, je rađeno 22 plana generalne regulacije koji pokrivaju građevinsko područje sagledano kroz generalni urbanistički plan. Prve faze su bile sve 2012. godine, 1. septembra i 4. decembra, i tako, druge faze, treće i tako dalje. Palilula kao jedna velika opština ima 4 faze, Niška Banja ima samo 3, Medijana ima samo jednu, Pantele ima isto 4, Crveni krst ima 4. Ali, ovaj, znači, od tih 22 plana generalne regulacije, koji pokrivaju i gradsko i prigradsko područje, 21 je usvojen, zadnji je usvojen pre neku godinu. A ovaj 22. nam je ostao jer u sebi se držao dva ogromna problema koje prevazilaze naše mogućnosti stručne. I reći ću sad koje su to. I on je sada pred usvajanjem, eto, na Skupštini grada, završen je proceduru, imao dvostruku proceduru, godinama je rađen zbog opravdanih razloga. Imao je dvostruku proceduru, javni uvid, ponovljeni javni uvid, imao je niz sastanaka u Beogradu. On u sebi slučajno sadrži dve markantne tačke. Jedna je Markovo kale, koje predstavlja vojni poligon gde smo mi, nekadašnji srednjoškolci, bacali bombe, ne znam da li se to i dalje praktikuje, verovatno ne. Ručne bombe, to je jedna ozbiljna aktivnost koja govori o zrelosti. I bojevo gađanje. A tamo je bilo bacanje bombi. Bojevo gađanje smo, kad sam ja išao u srednju školu, radili na nekom strelištu iza KP doma. Tamo smo bili, gde je sada žandarmerija. Da se vratimo na Markovo kale. I to je, pazite, to je za nekog srednjoškolca veoma bitan trenutak u životu. Nekako on postaje ozbiljan kada dobije priliku da baci bombu, što je opasna aktivnost, na Markovom kale u gore. To je na putu za Donje Vlase, ko ne zna. Na putu za Donje Vlase, Kovalnoška ulica, pa još u nastavku, pa sa leve strane Markovo kale, vojni kompleks i dan danas. I šta je tu problem? Što vojni propisi kažu oko strelišta 500 metara zaštitna zona. Pošto je Markovo kale široko od 200 do... Dve dimenzije su 200, 300 sa 500 metara. I 500, na jednu stranu i 500 na drugu, to je blizu kilometra i po najmarkantnije tačke. Ta zona je nama izgrađena vikendicama. Znači, to nije seosko područje, nije urbano, ali vikend zona koja je postepeno se vikend zone pretvaraju, prigradske vikend zone pretvaraju u stalno naseljene kvartove u kojima je lepše živeti nego u gradu Nišu. Kako su naseljene te zone ako su bile u zoni zaštite vojske? Pa ne, ali pa jeste, nešto što je 500 metara daleko od strelišta gde bomba leti 20 metara. Znači, nije to ništa opasno bilo. Neko je zidao vikendicu na 400 metara. 500 metara neupotrebljivog prostora. Ta odluka se pojavila u trenutku kad smo mi urbanisti pristupili izradi plana. Dobili smo veoma ozbiljne, precizne, propisne uslove. Znači, to je novija odluka, je li tako? Pa, otpre neku... Ne. Uslov vojske da se 500 metara proglasi za zaštitnu zonu se pojavio tek onog trenutka kad je počela izrada plana i kada se... Za svaku izradu plana se traži 10 do 20, zavisi, znači, nivoa plana, uslova javnih preduzeća, nosioci javnih ovlašćenja. Vojska je postavila taj uslov tako što je prepisala svoje pravilnike koji jasno definišu strelište. Šta ćete sada sa tim potom? I mi smo onda dobili sledeću situaciju. Da radimo plan za nešto gde ne smemo da nikoga legalizujemo, gde ne smemo da planiramo infrastrukturu saobraćajnice, onda se postavlja pitanje, a čemu služi taj plan ako ne rešava životne probleme ljudi? To je
prvi i ogroman problem bio. Drugi i ogroman problem je druga polovina tog plana, geografski iz dva dela, druga polovina je naselje Gabrovac, koje nije nikada bilo pokriveno planom, a za koje postoje i priče i podaci da u strukturi naselja Gabrovac ima klizišta. E sada, kada se radi plan, a ne zna se gde su klizišta, nisu identifikovani, nisu istraživani i tako dalje, onda planeri koji rade moraju da budu oprezni i ne smiju da planiraju na neistraženom terenu bilo kakve građevinske aktivnosti. Kada bi grad to predvideo i davao dozvole, pa se desi klizište, onda bi taj koji je sazidao sa dozvolom nešto na klizištu jednostavno potraživao od grada naknadu jer je dezinformisan. Prema tome, dok se nije došlo do toga gde je stvarno klizište, nije moglo da dođe do finiširanja plana. Sada je u zadnjih par meseci grad, kad kažem grad, pre svega mislim na glavnu instituciju koju zastupa grad u tom delu, to je Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj, ušao u kontakte, da ih tako nazovem, sa Građevinsko-arhitektonskim fakultetom, da uradi studiju, analizu, ne znam kako se zove taj dokument, ekspertizu u svakom slučaju, koja će pokazati gde su zone klizišta, a gde je potpuno bezbedno i da na osnovu toga se budu izdavale dozvole. Taj moment gde je grad sada prvi put posle godina priče o tome ušao u veoma konkretne stručne relacije na području Gabrovca i još jedan moment gde je vlada Republike Srbije, ne oko, nego 2020. godine, na zahtev jako puno sredine iz Srbije gde upravo imaju i drugi, kao što mi imamo problem sa tim zaštitnim zonama, tako i drugde u Srbiji uz vojne komplekse postoje ti isti problemi. Vlada Republike Srbije je donela neki dokument, ne mogu sad da citiram naziv, koji propisuje mogućnosti legalizacije, pre svega legalizacije i automatski kompletiranje tog prostora u tim zaštitnim zonama, koja, znači, sada po prvi put daje mogućnost da pod određenim uslovima i tako dalje, se to pitanje reguliše u zaštitnim zonama. Je li to odgovor na ono pitanje s početka ovog dela segmenta priče da će oni koji su vlasnici prostora na tom potezu moći da legalizuju svoje objekte? Ne, svi su oni vlasnici. Tu vojska je vlasnik samo kompleksa Markovo Kale, kada je Vojska Republika Srbije. Ja hoću samo, da, pazite, ne bi ja rekao ko će moći, ali glavno vlada je propisala uslove i naše sada da primenjujemo te uslove. Znači, mi sada nemamo improvizaciju. Neko može, neko ne može. Ne, mi imamo na nivou Republike Srbije po prvi put 2020. godine definisane te uslove i mi sad imamo situaciju da praktično u taj plan ugradimo naznaku i rešenje problema ta dva ogromna kompleksa kao što su šira zona Markovog Kala i Gabrovac. Bez toga je bilo besmisleno usvajati plan na osnovu koga ne možete ništa ni da legalizujete, niti da gradite. Evo, mi smo sad u situaciji da je taj problem ublažen ili sagledan ili rešen i taj 22. poslednji plan koji je nedostajao da se područje generalnog urbanističkog plana pokrije planovima generalne regulacije će biti uskoro usvojen. To možemo da najavimo sad da će biti na ovoj skupštini koja nas očekuje tokom maja meseca. Da, materijal je predat, on je prošao gradsku opštinu Palilula, pre par nedelja bio sam, i prošao je sednicu gradskog veća. Znači, to što pričam je nesporno. Stižemo polako do kraja. Jeste li zadovoljni kako je, ja se sećam od početka, stalno ste nam gostovali, apelovali smo na ljude da legalizuju svoje objekte, da nađu i sve papire unazad i o vlasništvu, i da se svi ti objekti na kraju nađu u onom e-katastru na kraju krajeva. Da, jeste li zadovoljni i dokle je stigla ta priča? Pa ja pre svega da kažem da sam ja zadovoljan što sam ja danas u ovoj emisiji mogu da pričam o onome čime se ja bavim, što me interesuje celog života, a to je mnogo šire od legalizacije. Ja sam godinama bio u Nišu u centru pažnje samo zbog legalizacije i gostovao sam u desetinama emisija koje pričaju samo o legalizaciji. Da ste uspeli u tome. Da, i na taj način sam postao poznat, a u stvarnosti to nije moje opredeljenje, moje opredeljenje je razvoj, a ne sanacija nečega što je mimo propisa. Ali,
Ali... Jeste uspjeli u tom apelu da ljudi legalizuju svoje objekte? I zato ja, ne, ja sam se pre svega tada odazivao i po sat vremena pričao samo o legalizaciji i o zakonjenju. To je legalizacija stari pojam, o zakonjenju novi pojam. Pa nije bitno da li sam ja uspeo. Cela gradska i republička aktivnost je bila i sada je usmerena na drastičnom ubrzanju i kvantitativnom povećanju broja tretiranih predmeta u zakonjenju. Pošto sam ja to što sam pričao vama, pričao pre nekoliko godina, pa sam onda bio u planiranju, što je moja matična oblast, 4 godine, pa sam sada ponovo u upravi koja se između ostalog bavi i ozakonjenjem. I ja sada mogu da napravim paralelu između nečega što sam radio pre 4 godine i sada, i što sam potpisivao pre 4 godine i što potpisujem sada, i mogu da kažem da je frekvencija potpisanih predmeta i kvantitet nekoliko puta veći nego ranije. Znači, ranije, u tom. Pa ne, pa jeste, država Srbija se opredelila da u toj oblasti drastično poveća broj pre svega izvršioca. Mi smo nekada imali u oblasti ozakonjenja ili legalizacije u tadašnjoj upravi za planiranje i izgradnju, recimo 5-6 referenta, recimo. Svaki od njih imao po 5000 predmeta. Mi sad imamo od zadnjih par godina 30-ak ili 40-ak mladih kolega, građevinaca, arhitekata i pravnika koji rade na poslovima zakonjenja. Njihov rad je pre svega u prvoj fazi bio usmeren na popis tada 40-ak hiljada objekata 2017. godine, čime smo se popeli na 4. mesto u Srbiji, proglašeni od strane ministarke. A sada ti isti ljudi koji su radili popis, impresivan popis, u proleće 2017. januar, februar i mart, znači u zimskim mesecima je urađeno, popisano 40.000 objekata, ti isti kolege sada rade na rešavanju tih predmeta koji su popisali. To rade u kvantitativnom smislu na mnogo višem nivou. Da. Ja to primećujem kroz broj predmeta koje ne stižem u radno vreme da potpišem, tako se to kaže. I to je dobro. Znači, očekujemo, ja mogu samo da kažem da je pre par godina su kriterijumi za ozakonjenje, da kažem, pojednostavljeni u tehničkom smislu, da je ove, izvinjavam se, sad smo u 2021. godine je u našem ministarstvu pripremljen korekcija ili izmena zakona ili novi zakon o ozakonjenju koji je imao za cilj još više pojednostavljenja u tehničkom smislu. Imovinski deo je uvek sporan, to je malo osetljiva priča, ali u tehničkom smislu pojednostavljenje, poboljšanje i tako dalje sa ciljem da se ubrza rešavanje predmeta, da se pojednostavi potrebna dokumentacija i tako dalje. I taj zakon je pripremljen, on je zbog prestanka rada Skupštine, zbog izbora na čekanju i ja očekujem da će on u toj formi ili nekoj sličnoj biti usvojen i to će još više pojednostaviti sve ono što inženjeri, geodeti rade i na kraju dovodi do upisa u katastar. Znači, to je nešto što svako sebi treba da postavi kao cilj, da svoj objekat nelegalni ili, uglavnom, nisu to nelegalni objekti kompletno, nego objekti u kojima je neko sa dozvolom krenuo, pa odstupio i on spada u legalizaciju zakonjenja. Stigli smo do kraja. Hvala puno što ste nam bili gost večeras. Ja se nadam da smo dali odgovore na sva bitna pitanja. Biće prilike da nastavimo ovu našu priču za par meseci, ja se nadam, da vidimo šta ima novo u gradu. Hvala vam puno na gostovanju. Miroljub Stanković, VD načelnik Uprave za građevinarstvo grada Niša, naš i vaš gost. Hvala i vama što ste nas gledali. Znate, već na sajtu možete pronaći sve naše emisije i sve priloge koje objavljamo i sve vesti tokom dana. tvzonaplus.rs, to je naš sajt, Facebook, Twitter i YouTube i na društvenim mrežama i tamo nas ima. Ostanite u Zonu Plus. Svako dobro, prijatno.